Prvo pitanje naše medijske kuće glasilo je: da li vas je drugi talas koronavirusa iznenadio pošto je došao nekoliko nedelja ili mjeseci ranije od onog što su pretpostavljali stručnjaci, lekari? Pa nije iznenadio, zato što ljudi nisu se pridržavali mera koje je rečeno. Trebali smo svi da se pridržavamo i da budemo svi ono maksimalno oprezni, a mi to nismo radili. Naravno da nas je iznenadio, već smo mislili da je kraj tome. Rekli su da vrućine smiruju virus, a desilo se neki kontraefekat ili šta god da je mutacija. Već smo mislili da je kraj, ali eto. Pa iskreno da, vidim da ni lekari nisu imali prave informacije. Bilo je rečeno kao leti će da nestane, međutim čini mi se da je ovo nešto opasnije nego što je bilo. Iznenadio me ovaj drugi talas. Nije me iznenadio, zato što se vidi po celoj Srbiji i Vojvodini da se kao povećava taj, mislim, talas. A kako se štitite od virusa? Na koji način ste odgovorni prema drugima i sebi? Uglavnom u zatvorenom prostoru nosimo maske gde god da se krećemo, gde god. I kod nas u radnji isto, bez maske nismo, to je to. Najbolje je da sami sebe zaštitimo, a i druge. Ali prvo sebe, kao i svako. Lična higijena, redovno pranje ruku, redovno, pošto smo mi tu mnogo u vodi, pa mnogo peremo se, to nije problem. Jedino ova sredstva za što stavljamo na ruke i dezinfekcija konkretno u lokalu, svega što može da se dodirne, sve se to dezinfikuje što češće. Evo maska je tu, sad sam skinuo kad razgovaramo, znači držim distancu na polju, nema okupljanja, ne idem na velike skupove, izbjegavam sve, znači čak i sahrane gdje moram, samo izjavim saučešće. Evo jučer, na primjer, sam imao situaciju u Vršcu, nisam išao na sahranu, nego sam poslao poruku, izjavio saučešće. Ruke perem i to je otprilike to, distanca, izbjegavanje skupova, pranje ruku, nošenje maske u zatvorenim prostorima. Ja nosim masku, a ponekad i rukavice, ali i perem ruke i to, higijena, to znate. I što manje kontakta sa drugima. Da li smo prerano počeli da izlazimo u kafiće, na razna kulturna dešavanja ili sportske utakmice? Svakako prerano, nije to trebalo tako, naročito ne. Mislim, ja uvažavam ljude koji cene utakmice, kojima je to jako bitno, sva ta kulturna dešavanja, sve to treba, ali stvarno je to bilo mnogo, mnogo rano, to je bilo maksimalno opuštanje. Pošto je obavestili su nam da je kraj skoro svega, pa mislim da nije često. Normalno, ljudi su bili željni nekog sretanja i ove mere koje su sad trenutno donete samo su nešto prepisane od nekih gradskih mera. Konkretno ne znam šta to može da spreči konkretno rad lokala ugostiteljskih ugostiteljskog objekata do 11 sati. Nije to ništa posebno. Pa mislim da nismo, ono kad je situacija bila dobra, mi smo se prerano opustili. Mislim da su najveći problem bila ta okupljanja u zatvorenom, a to su krštenja, svadbe, rođendani i ostalo okupljanje, diskoteke. Mislim da nam je to donelo ove nevolje. Nažalost, ja ne izlazim u kafiće i tako te manifestacije, pošto znam, samo u crkvu idem, to je dozvoljeno. Koja nova mera prevencije, sprečavanja širenja pandemije vam je najlakše pala, a koja bi vam pak da se donese pala najteže? Pa od tih mera prevencije, mislim, nema tu lakih. Sve su one, moraju tako da budu. A i nema najteže, koja god bude bila, koju god budu doneli, kako god budu, najbolje je da se što bolje, da se što više zatvorimo, da što više svi obezbedimo jedni druge da bi se lakše to sve završilo. Jedna mera neće teško pasti nikome od nas. Mislim, bez obzira koliko ljudi to govore, da ne, to nije teško, to je za naše dobro i to treba tako. Najteže je rad, da ne možemo više da radimo. Pa najlakše je ovo nošenje maske, ajde, neko lako sprečavanje, samo ne znam, ne vidim kraj ovom, ali
ne znam šta će se bude. Pa ove za sad mere mi ne padaju teško, poštujem, a mislim da bi policijski čas i zatvaranje, to bi mi palo teško kad moramo da sedimo kući. Ipak ja dosta se krećem, šetam, potrebna mi je fizička aktivnost, tu bi malo bilo problema. To bi mi bila ovako, mera koja bi me pogodila. Najteže bi mi pala što mi od 65 godina nam je zabranjeno da izlazimo. To mi je najteže palo, a najlakše da što manje se družimo ili